I Jester Raja Žugić ovdje, a danas ćemo sređujemo crne Air Force 1 patike. Znam da u svakom klipu pričam o svojoj kosi, ali... Brate, šta je ovo? Kao što sam rekao, danas ćemo sređujemo crne Air Force patike i bit će nešto u ovom fazonu otprilike, vidjet ćete već. Mislim da će vam se svidjeti, u stvari siguran sam da će vam se svidjeti jer ovaj dizajn je pun pogodak. Tako da, bez daljeg ovlačenja, uživajte. A sada, ono što čini ove patike posebnima i prljavima, na neki način. Vidjet ćete. Oh, that's hot. That's hot. I eto ljudi, nadam se da se sviđaju patike, iskreno meni su prebrutalne. Prvo sam htio da ih radim u žuto-crnoj varijanti, ali nema žute boje, nažalost, a naručio sam tako da ću ih možda raditi u budućnosti, vidit ćemo. Inače, s ovim patikama je bila ludnica. Inače, kada radim patike, odradim prvo jednu patiku, postavim klip, i onda drugu patiku odradim sutradan i onda ih postavim na prodaju. Međutim, ovu patiku kad sam odradio jedan desnu, ja mislim da sam radio prvo lijevo, nebitno, slikao sam ih i stavio na prodaju i u roku od pola sata su se prodale, tako da nisam ni stigao da završim ovu drugu i da sam bukvalno u 1 uveče radio drugu patiku, tako da ove su već prodane, radit ću ih još jer su mi se javili ljudi koji će nam daju patike da im odradim ovakve, ali naravno neću snimati opet klip kom radim isti par. Tako da nadam se da ste uživali, ako jeste obavezno lupite like i pretplatite se na kanal, ali od sljedećeg klipa pozdrav. Znate ono kad je popust pa ljudi kupe 2-3 stvari, primjer bila je tunjevina na popustu, pa moja majka mi se da kupi 2-3, kupila je otprilike 20-30 komada. Kako da perete manje suđa? Pa jednostavno, kupite papirni T-Rex tanjire.